doktorka Stojanović daje nalog da se slučaj ispita. Obaveštava Republičku sanitarnu inspekciju. Istovremeno, ako je u pitanju kod Nedžiba variola, postavlja se pitanje da li je njegov brat Ljatif zaista umro od penicilinske alergije. I onda dat je nalog da se ispitaju posmrtni ostaci. 22. marta potvrđeno je retrogradno da je Ljatif umro od variole i da njegov brat Nedžib boluje od iste bolesti. Istovremeno saznaje se da u Beogradu već postoji nekoliko obolelih. Beograd je zahvaćen epidemijom variole.